Mi smo fakultet koji je praktično univerzitet u malom, imamo jako veliki broj studijskih programa, filozofskih i filoloških, ga obrazujemo u oblasti društvene humanistike, bez toga nema ni dobrih kompanija, ni dobrih društava, ni napredovanja u bilo kom društvu. Mi smo tu da obrazujemo buduće nastavnike, to je jako važna misija i naravno u tome imamo i svoju viziju. Naša vizija je da to bude na jednom novim principom, na jedan potpuno novi način. Moramo da priđemo našim učenicima jer oni su naši partneri, vi ste naši partneri i moramo u razgovoru, u dogovoru da dođemo do najboljih rešenja kako da to činimo. I mi smo sada praktično u toj akciji da dođemo mi do naših učenika, do naših korisnika, do gimnazije, da porazgovaramo, imamo šta ponudimo. To su akreditovani programi za usavršavanje nastavnika i jezika i drugih profesija. I što je jako važno, kao što znate, nastavnici su obavezni da bi ostali u licenciji, da moraju da se okupljaju poene koji su neophodni, a to nije samo pro forme. Mi smatramo da je to jako važno iz oblasti pedagoško-psihološko-metodičkih predmeta. Potpuno se menja metodika, način na koji smo mi završavali naše škole je apsolutno prevaziđen, jer sada odrastaju generacije koje se bude za već nekoliko meseci i znaju da komuniciraju na nov način sa smart telefonima i sada vi morate nađite zaista dobru formulu da biste odgovorili zadatku koji je pred svima nama, a to je kako da priđemo, kako da motivišemo u uslovima sve većih kriza, kao što vidite preživljavamo jednu pandemijsku krizu svetskih razmera koja nije zaobišla ni jedan socijalni sloj, ni jednu državu i prosto moramo da nađemo načina da vidimo kako to da pristupimo novim generacijama prvo, da shvate značaj obrazovanja, da shvate značaj ove naše prelepe zemlje, da ne odlaze jer imamo taj bolni problem odliva mozgova, da shvate da je sve u našim rukama i zaista je neophodno da svi na tom zadatku, a to je obrazovanje novih generacija, zbijemo snage, da tako kažem, da nađemo najbolje rešenja i mislim da je ovo dobar put, prvo naša posebno tehnička saradnja, jer vi ste naša kompanija, ovde naši studenti dolaze na stručnu praksu, odavde nam dolaze jako kvalitetni studenti i mi zaista smo hteli da se na ovaj način odužimo i gradu i gimnaziju.